Dobar dan, gospodine Zečeviću. Dobrodošli u Vesti televizije B92. Dobar dan, hvala na pozivu. Da krenemo od poslednjih poznatih informacija, to su informacije o izlaznosti, koji kažu da je izlaznost negde na nivou izlaznosti u prvom krugu. U podne je bilo negde oko 28%. Šta nam to govori? Kome to ide u prilog? Nije došlo do nekog velikog pada izlaznosti. Obično u Francuskoj u drugom krugu je malo nešto, malo veća izlaznost nego u prvom krugu. Ovde je reč o malom padu. Eventualno bi Marine Le Pen mogla da računa na neku mnogo manju izlaznost, pa da bi eventualno mogla kroz tu malu izlaznost da ostvari neko iznenađenje. A s obzirom da je izlaznost relativno pristojna, ne bi mogu da vam kažem u kom, verovatno će biti ono što su davali instituti za ispitivanje javnog mnjenja. Pominjate institute za ispitivanje javnog mnjenja, oni su priličnu prednost uoči ovih izbora dali Makronu. A da li je ta prednost baš toliko izvesna? Mislim da su ovo izbori, ovo je jedan od retkih drugih, da kažem, krugova u francuskim izborima gde imate jednog kandidata koji gotovo da ne može da izgubi, to je Emmanuel Macron, i imate jednog kandidata koji je skoro potpuni outsider i kome treba čudo da bi postalo večeras u 8 sati predsednik Francuske. Znači, vrlo je neravnopravan odnos. Emmanuel Macron ima između 61 i 63%, po poslednjim ispitivanjima Marine Le Pen je tu nekde oko 37-38%. A koliko je ta podrška političke francuske javnosti doprinela da Macron ima toliku podršku, s obzirom da je on zapravo nezavisni kandidat, nema političku partiju iza sebe? Jeste, ali iza njega su odmah stali su i republikanci i socijalisti, znači veliki deo političkog establishmenta je podržao Makrona i možda francusko društvo još nije zrelo za takvu neku radikalnu promenu koju nosi Marine Le Pen. Na kraju svoje kampanje, što se moglo videti i u onoj poslednjoj debati, i Makron i Le Penova su se negde fokusirali na svoj odnos prema Evropskoj uniji. Doduše, to je dominiralo i celom njenom kampanjom. Ona želi da Francuska, ukoliko ona postane predsednik, pošto poto napusti Evropsku uniju. S druge strane, Macron se izjašnjava kako bi Evropska unija ne bi trebalo više ovako da izgleda, odnosno da joj sledi jedna ozbiljna reforma. Šta se dešava u jednom scenariju, a šta u drugom scenariju? U ovom prvom scenariju koju ste vi pomenuli, u prvo vreme bilo je sve jasno, posle kasnije nije baš bilo sve toliko jasno, jer Marine Le Pen shvatila da izlazak iz eurozone nešto što je dosta nepopularno i komplikovano u Francuskoj, jer ona je htjela da ide na referendum, a nije sigurno da bi dobila takav referendum, uopšte da bi se većina birača izjasnila za to. U svakom slučaju, ona planira, ukoliko pobedi, da u sledećih 6 do 10 meseci sazove referendum o izlasku iz eurozone, eventualnom izlasku iz Evropske unije, a da pre toga pokuša da ispregovara neke promene unutar Evropske unije koje bi eventualno mogle da budu prihvatljive. Znači, to je neki njen plan, znači da do 10 meseci izađe iz eurozone i iz Evropske unije. Što se tiče Emmanuel Macrona, on je mnogo realističniji kad je to evropsko pitanje koje je sada ušlo u srce debate, što je retko, inače u francuskim predsjedničkim izborima, obično su ekonomske teme, spoljna politika glavni. On se zalaže za reformu Evropske unije, odnosno za jačanje Evropske unije, za jačanje jedinstva unutar Evropske unije kroz stvaranje parlamenta Evrozone, ministra finansija Evrozone, većeg budžeta Evrozone. Isto tako se zalaže za transfere novca iz budžeta ka onim državama koje imaju probleme, što je jedna od manjkavosti samog sistema Evropske unije, jer te države, Grčka i Italija, nemaju više svoju nacionalnu valutu koju mogu da devalviraju u tim kriznim situacijama, tako da im je potrebna pomoć. To je nešto što je uobičajeno u Sjedinjenim Američkim Državama, recimo u klasičnoj federaciji, gde bogate države uvek prelivaju sredstva ka siromašnim. A zna li se možda njegov stav, ono što se nas tiče, kakav je njegov stav o eventualnom proširenju Evropske unije? Nemam neke konkretne informacije. Mislim da će on, ne verujem da će nešto se bitno menjati kad smo mi u pitanju. Mi imamo naš put u Evropsku uniju, znači otvaramo poglavlja i ne verujem da bi Macron predstavljao prepreku, možda naprotiv, možda da nam pomogne. Francuska je uvek bila na neki način podrška nama na putu ka Evropskoj uniji. Vidjet ćemo večeras u 20 sati kakvi će biti rezultati, ali je zanimljivo što Francusku uskoro očekuju i parlamentarni izbori. Šta oni mogu doneti? Parlamentarni izbori su zakazani, isto su u dva kruga, 11. juna je prvi krug parlamentarnih izbora, 7 dana kasnije i drugi krug.
Vrlo je teško sada proceniti, ali ono što je interesantno jeste da ako bi Emmanuel Macron večeras dobio sa velikom razlikom, znači, mislim da bi se tu stvorila jedna dinamika u korist tog njegovog pokreta, jer je on pripremio određen broj kandidata za sve izborne jedinice i nada se da bi mogao da ostvari apsolutnu većinu. Naravno, ti parlamentarni izbori su poslednja šansa za opstanak, recimo, republikanaca koje može da pojede Marine Le Pen sa svojim nacionalnim frontom ili za opstanak Socijalističke partije Francuske. Ove dve stranke su tradicionalne, one imaju svoje utemeljene poslanike na terenu, tako da se one nadaju da bi mogli da ostvare bolji rezultat i eventualno da uđu u koaliciju, eventualno u neku vrstu kohabitacije sa Emmanuel Macron. I na kraju, da se dotaknemo jedne globalne priče, Nemačka je i Francuska najuticajnije zemlje u Evropskoj uniji, veoma uticajne naravno i u svetu. Dosta se tu promenila ta politička slika u Francuskoj. Imali smo i Brexit, ovde se pominje ukoliko Le Penova pobedi eventualni izlazak Francuske iz Evropske unije. Kako možemo iz tog francuskog primera tumačiti neka globalna kretanja? Mislim da je ovo poslednja šansa za opstanak, možda jedna od poslednjih, ajde ne kažemo poslednja, ali možda jedna od poslednjih šansi za opstanak Pete Republike i opstanak Evropske unije. Ako Emmanuel Macron ne uspe u tim svojim namerama, onda će biti sistem u Francuskoj dosta uzdrman. Znači, kad kažem ne uspe, mora da ide na povećanje zaposlenih, pre svega porast prihoda po stanovniku, a s druge strane mora da se bori za reformu Evropske unije ovako kako Evropska unija ne može da odoli krizama i pritiscima. Znači, mora da ubedi Nemce da je neophodna reforma, oni su to do sada prilično dugo odlagali. U svakom slučaju neće imati lag zadatak iako pobedi. Tako. Hvala vam, gospodine Zečeviću, što ste došli u Vesti televizije B92.